terena. Trening s puno rada nije bilo blizu. Kolima do Novog Sada, ali sve jedno nismo ti se, jer je ljubav uvek jača. Uvek ja puniš 11 i njih sve na svoje dođe. Osam ostali se tada, pa busa tada pođeš. Nakon omladinskih dana trajalo je tako, ali kad došao sam u srednju ranac, levo desno napor. Meni jako bitno da samo igram futbol. Još rekli su u svezi da ništa ne računam. Rekli su još tada da u Niš moram ići. Ja sam prihvatio to, jer u timu sam od bitnije. Ljubav da treniram, čale rekao mi je jedno, morat ću da duplo radim, jer dolazim sa sela više nego gradska deca. Što im je to predo, samo da bi se dokazao i postao broj jedan. Marin centrija, dosta dobro, go! Gol! Sve